Gledate Novi dan, jutarnji program N1 televizije. Vreme je za našu temu jutra. U Srbiji se dogodio još jedan femicid, 22. ove godine. Posle 20 dana potrage, policija je u jednom stanu u centru Beograda pronašla telo 18-godišnje devojke Noe Milivojev. Prema izveštajima medija, ubistvo je počinjeno na svirep način, dok je osumnjičeni njen partner prilikom hapšenja priznao krivicu. O zločinu se zvanično ne zna mnogo, što nije sprečilo tabloide da senzacionalistički izveštavaju. Dok se nagađa, poznato je da je trpela pretnje i uvrede na društvenim mrežama, kao i partnersko nasilje. Čija reakcija je izostala, a čija zakasnela? Zbog čega društveni filter propušta netrpeljivost prema osobama LGBTQ+ zajednice? Gosti teme jutra su Boris Milićević, pomoćnik ministra za ljudska i manjinska prava, Aleksandar Savić iz organizacije Da se zna i Sonja Sajzor, aktivistkinja i članica Trans mreže Balkan. Dobro jutro, hvala vam što govorite za N1 o ovoj temi. Ja bih za početak prvo da postavim pitanje Sonji Sajzor, dakle umetnici, aktivistkinji, pre svega dakle članici Trans mreže Balkan. Sonja, razgovarale smo juče mnogo na ovu temu. Izuzetno vas je potresla, kao i celu vašu zajednicu, vest ne samo o smrti, već o brutalnom ubistvu Noe Milivojev. Ja nisam znala osobu. Nisam u kontaktu sa roditeljima, ali sam u kontaktu sa zajednicom. I znam dosta ljudi koji su je znali i tek na ovom okupljanju koje je bilo na trgu sam zapravo shvatila koliko ljudi koje ja znam je nju znalo. Tako da ja lično nisam znala, ali to se sve kroz zajednicu osjeća kada neko od nas jednostavno padne zbog tog nasilja i zbog te mržnje koju mi svi kolektivno osjećamo na sebi, zato što to nije samo nešto što se desilo njoj, to je nešto što transrodne osobe trpe ceo život. I za nas je jako bitno sada postavimo pitanje šta sada? Zato što gomila trans dece trpi nasilje u školi, trpi nasilje u porodici, trpi vršnjačko nasilje, trpi nasilje od svojih partnera, zato što kada tebi neko ceo život govori da ti nisi vredan i da je nasilje koje ti doživljavaš opravdano i u redu, jako je teško razviti odnos sa sobom i sa svojim telom i sa ljudima oko sebe, gde ti možeš da imaš dovoljno poštovanja prema sebi i da dovoljno vrednuješ sebe, da jednostavno razgraničiš neke stvari i da prepoznaš uopšte da su određene stvari koje se tebi dešavaju zlostavljanje. Hvala puno, Sonja. Da li imate informacije o tome, pitaću to i druge goste, da li je Noa prijavila nasilje, dakle partnersko nasilje o kojem tek sada čujemo načelno i od članova njene porodice, ali iz novina, da li imamo informaciju o tome ili je to nasilje bilo, kako i vi sami kažete, možda nažalost neprepoznato? Pa ona je, svi njeni prijatelji koji nju poznaju, znaju da je ta veza bila nasilna, da je ona trpela nasilje u toj vezi. U jednom TikTok live-u, to mi je, ja nisam, ne mogu da tvrdim, nisam videla taj video, ali moj prijatelj koji je bio jako blizak sa njom je rekao kako je, mislim, te fotografije postoje na internetu gde je ona sa ogromnim kraterima po koži, za koje je tvrdila da su akne, to nisu akne, to su opekotine. Pa su joj pitali ljudi da li je on njoj gasio cigarete po koži ili šta se desilo. Jer kad osoba trpi fizičko nasilje, to se vidi na koži. Znači, ukoliko tebe neko prebije, ukoliko tebe neko udari, to se vide modrice, to se vide posekotine. Evo, mediji su sad krenuli da zoomiraju sve njene fotografije na društvenim mrežama, da pronalaze fotografije gde se vidi da su njoj isečena kolena. Mi smo svi znali, znači, da ona trpi nasilje u tom odnosu, ali kome to da prijavi? Realno, kome ona to da prijavi kada, kao prvo, nemaš kapaciteta da prepoznaš u tim godinama da je to što ti trpiš nasilje. Ja sam u njenim godinama trpela nasilje i nisam znala, tek do 20 i neke godine
do skoro 30. godine nisam prepoznala da je to nasilje, kome ona to da prijavi? Jer njeni prijatelji, znači njena cimerka je dala intervju za portale, roditelji su dali intervju, svi su znali da je on nju zlostavljao. Tako da to se zna, da li je prijavila, opet kome da prijavi. Jer kad transrodna osoba dođe prijavi bilo šta, i to se mi to svi znamo, da tu kreće se preispituje, a zašto si se ti tako obukla, što je tebi muško ime u, kako se zove, ličnoj karti, a ti se tu meni oblačiš kao žensko. Ja sam 2016. došla prijavim krađu telefona. I ta prijava krađe telefona se pretvorila u ispitivanje mene, zašto ja izgledam tako kako izgledam, zašto imam piercing u nosu, zašto sam ja u Beogradu kad sam prijavljena živim u Šapcu. To se pretvorilo jednostavno u ispitivanje i interrogation, ono kao mene. Tako da, mislim, mi svi znamo da to nasilje neće biti sankcionisano od strane policije i kome da prijavi. Hvala, Sonja. Nastavit ću ovaj razgovor sada u studiju. Svakako ostaješ sa njama. Aleksandre, da li ti imaš utisak, da li deliš mišljenje Sonjino da ovo nasilje da je i prepoznato i da je bilo saveta? Koliko smo čuli, bilo je saveta od strane majke da ne nastavi vezu sa nasilnim partnerom. Da li bi na taj način ovako nešto moglo da bude sprečeno, da je policija možda to znala na vreme? Pa, čini mi se da smo mi iz medija videli i da tu policija jeste reagovala u nekim njihovim svađama, ali kao što je sama Sonja napomenula, dakle, i kada trans žena ode da prijavi nasilje ili kada se policija nađe na licu mesta, to onda krene sekundarna viktimizacija. Mi smo imali situacije gde bukvalno i onda i policija vrši fizičko nasilje nad žrtvama koje odu da prijave, i to je prosto jedan začarani krug gde vi kao trans žena nemate, ono, bojite se da prijavite nasilje, jer onda znate da samo ulazite dublje i dublje u njega. Mislim, ono što je uvek jeste savjet, da ukoliko znate tako nešto, to važi, dakle, i sad za ove komšije koje razgovaraju, prijatelje, dakle, da je dobro da prijavite, dakle, to ne mora nužno da bude čak ni policiji, postoje SOS telefoni i slično, i naš zadatak jeste da probamo da na sve načine zaštitimo oni koje trpe ovakve stvari, upravo da bismo probali da zaustavimo da dođe do nečega ovakvog. Borise, vi ste pomoćnik ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, kako je pun naziv tog ministarstva. Reagovali ste juče saopštenjem gde možda najvažnije što ste rekli je da do ovoga dolazi, dakle do nasilja ove vrste, pa i partnerskog nasilja zbog nekažnjivosti zločina iz mržnje. Zbog čega zločin iz mržnje u Srbiji nije tretiran pa i kažnjen na adekvatan način? Pa mislim, generalno kod nas nasilje, pre svega fizičko, se ne vidi kao nešto protiv čega se treba boriti svim merama, i to je već problem decenijama. Mi imamo, evo sad već drugu godinu zaredno, baš ozbiljan skok, a i pre toga smo imali veliki broj ubijenih žena, znači femicid je ozbiljan hroničan. Ja u poslednje vreme često kažem da Srbija vodi jednu vrstu građanskog rata protiv žena. Bukvalno nasilje koje žene trpe, znači ne samo ubistva, ne samo femicid, nego uopšte sve vrste, pre svega fizičkog, pa onda posle i psihičkog zlostavljanja i tako dalje, pokazuju kao da Srbiji nisu potrebne žene. Ali kako vi to tumačite? Kao zapravo predstavnik ste države, dakle predstavnik ste ministarstva koji treba da brine o ljudskim, manjinskim pravima, a načelno, s obzirom aktivista ste već više od 20 godina, to bi trebalo možda da je tema koju vi u institucijama možete da popravite ili makar da glasno govorite o tom. Prvo, kako kažem, moje ministarstvo se na taj način ne bavi samim slučajima kršenja. Ali hoću reći da ste vi u šansi da mnogo bolje sarađujete, na primjer, sa ministarstvom unutrašnjih poslova od, evo, Aleksandra. Ja lično i ministarstvo. Samo da ocenimo. Samo da se dogovorimo. Samo da se dogovorimo. Da li ja lično ili ministarstvo, pa da onda nastavimo razgovor. Da li možete lično? Ja lično mogu uvek, i ja uvek dobro sarađujem sa ministarstvom unutrašnjih poslova, i, kako kažem, nikad nisam imao problem, a sarađujem se, kad su u pitanju kršenja ljudskih prava LGBT osoba, sarađujem se ministarstvom unutrašnjih poslova, pre svega sa gradskim SUP-om, od negde 2005. 2006. E sad moje pitanje, da li biste vi sada njih pitali,
ako već kažete imate tu saradnju, jer retkima odgovaraju, zbog čega su 20 dana čekali da uđu u stan u kojem je Noa? Nisu oni čekali, nego šta se desilo, da li znate? Nije policijska istraga, ja uletim u stan i zateknem ovo ili ono. A šta se događalo u tim 20 dana? Znači, ne možete vi bez traga da uđete. Dobro, Boris, ali ako uđete... Ne možete samo, Aleksandre, molim vas, dozvolit ću njoj, pošto je njena emisija da me prekida. Ali vama neću. Znači, postoji nešto što se zove istraga. Vi možete da preduzimate istražne radnje ako postoje osnovana sumnja, ako postoje tragovi i tako dalje. Ja kad sam video onaj poziv za nestalom Novom, kada je nestalo? Pre tih 20-ak dana, ja sam posumnjao odmah u najgore. Također sam posumnjao da tamo neki njen, nemam pojma, partner je verovatno to učinio. Sad, sve ovo što smo otkrili umeđu vremenu, nisam mogao ni da pretpostavim. Ali nije dovoljno samo da ja posumnjam, da meni neko životno iskustvo, znanje, teorijsko, pokupljeno odavde ili odande, nije to dovoljno da bih ja uleteo u nečiji stan. Kada radi misle. Ali samo, sad čekajte, kada nestane osoba, partner je osumnjičen, prvo, siguran sam da je policija prvi siguran. Ne, partner na početku istrage može da bude nešto što se zove osoba od interesovanja. Pa onda može da postane svedok, pa onda tek osumnjičen. Ali čekajte, ako mi imamo izjave njene cimerke, ako imamo izjave majke, prilično javno bilo gde je ona otišla. Ja sam siguran da će sud da utvrdi tačno. Mi imamo izjave nekih ljudi za ove ili one medije, koje medije ovako ili onako prenose i tako dalje. Ali imate li informacije šta je policija radila? Prvo, ja nemam uvid u istražni materijal. Ne da nemam, nego ne smem da imam. Drugo, sud utvrđuje činjenično stanje. Znači, te izjave po medijima svašta kažu. Ali za njen život je kasno. A smijem da se kladim 90%. Razumete, sud, ukoliko ih presuda bude... 90% tih informacija iz medija su, garantujem, nisu tačne. Garantujem, nisu tačne. Na što mislite? Na sve i svašta. Od načina ubistva do, ne znam, izjave o njenom životu. A ne deluje vam da su to baš izjave iz policije koje se tabloidima nije prvi put dostave da bi naslovi bili zadovoljavajući? Ko pušta odakle izjave, samim tim to pokazuje da nisu, ne pokazuje činjenično stanje. Znači, sud utvrđuje činjenično stanje. To ćemo čuti. Također, ako postoje osnovne sumnje da istraga nije rađena na profesionalan način, ja sam siguran da interna kontrola, da policija i ministarstvo mogu vrlo jasno da utvrde koji propusti su eventualno počinjeni i da sankcionišu one koji su to učinili. Hvala, Aleksandre, vi mnogo manje verujete policiji od Borisa, čini se. Pa mislim da nas je nekako iskustvo, obzirom da mi radimo sa ljudima koji su preživjeli nasilje, diskriminaciju, motivisanu homofobijom i transfobijom, i jedan dobar udo toga zapravo jesu policija. Dakle, mislim, mi smo imali situaciju gde je odmah objavljeno da je ona krenula kod dečka. Sada čujemo da je policija već reagovala u slučaju kada je on vršio nasilje. Imamo drugaricu koja je rekla takođe da je ne samo otišao kod dečka, nego da su imali, da je ono bio nasilan prema njoj. I 20 dana niko nije izdao nalog za pretres. Mislim, ja nisam advokat, ali... Ne znamo, to tako se za sada čini vama, da. Ali čini se da je ovo zdrav razum, pogotovo kada se neko vodi kao nestao. Dakle, mi jurimo da spasimo potencijalno nečiji život. Mi ne znamo u kom je trenutku ona ubijena i da li je to bržom reakcijom moglo da se reši. Ali ono što znamo je da širom Srbije, pogotovo trans žene, ponavljam, vrlo često doživljavaju diskriminaciju od policije kada trpe nasilje ili u nekim drugim situacijama, da sada ne navodim pojedinačne slučaje, i to je ono što je činjenica. Što se tiče unutrašnje kontrole, mislim, to stvarno u teoriji zvuči fenomenalno. Imamo jedan takav slučaj policijske brutalnosti koji je motivisana homofobijom u Beogradu. Čini mi se da o tome smo pričali sa prethodnom ministarkom za ljudska i manjinska prava, gde ona nama i obećala da se potrudite oko tog slučaja. On i dalje traje. Tako da mi, nažalost, kao LGBT plus zajednica, koji su obični građani,
nemamo te luksuz da imamo ovako poverenje u policiju. Sonja, vas hoću da pitam, pomenuli ste skup koji se spontano dogodio na Trgu Republike kada se saznalo da je Noa preminula, da je ubijena. Došli su ljudi da zapale sveće, donesu cveće. To je bio jedan, dakle, tih i miran skup koji je podsjetio na njen život i na ono sve šta trans osobe u Srbiji trpe. Kraj tog skupa nije bio tako lep. U pitanju je jedan mladić koji je pokupio, dakle, što zastavu transrodnosti, što sve to da zapravo uzeo i bacio zapravo komemoraciju njoj kao osobi. Koliko je to sada opasno što se to dogodilo, a i što se svi vi zajedno bojite na neki način glorifikacije i ubice? Pa, pre svega, kada se izveštava o bilo čemu, kada šta god da radimo, kojim god poslom da se bavimo, uvek postoje kodeksi ponašanja. Znači, a ona, znači, tokom cele ove potrage, apsolutno niko nije ispoštovao ni jedan kodeks ni ponašanja, ni izveštavanja, ni traženja, ni žaljenja za onim što se desilo od policije koja je to samo tako davala tabloidima informacije, koja je čekala 3 nedelje da pretrese stan čoveka za kojeg su roditelji znali da je otišla kod njega, za kojeg su prijateljice znale da je otišla kod njega, za kojeg je policija znala da je otišla kod njega, za kojeg su komšije videle i čule da su se svađali, za kojeg su komšije videle da se otarašava ženskih stvari, pa sve do izveštavanja, objavljivanja, pravljenja senzacije, pravljenja cirkusa, objavljivanja njenih starih fotografija, objavljivanja kako se ona zvala pre tranzicije, pa sada do nepoštovanja tih kodeksa i objavljivanja fotografija ubice, što se ne radi. Ne radi se kada je u pitanju zločin iz mržnje, zato što desničari onda često imaju tendenciju da glorifikuju te ubice, to se ne radi. Pa sve na kraju do tog pomena koji se završio tako kako se završio, jer ako mi propovedamo nasilje, to nasilje neće biti propovedano samo u životu, nego takođe i u smrti. Ukoliko nju nisu poštovali dok je bila živa, naravno da neće poštovati ni kada je umrla. I zbog toga je jako bitno da razumemo dokle ide ta mržnja prema trans osobama i ta dehumanizacija, jer nije to samo, nije ovo nešto što samo trans osobe osjećaju. Ona takođe ima roditelje, ona takođe imala prijatelje, ona je za sobom ostavila brata i sestru. Sve ovo je nešto što je te ljude obeležilo za ceo život. I mi kao društvo moramo da krenemo da razmišljamo o stvarima koje pričamo, o stvarima koje propovedamo, o načinu na koji mi pričamo jedni sa drugima, jer ono što ja, znači, kad se desila pucnjava u Ribnikaru, ono što sam ja primetila je da, što bi se reklo na internetu, svi hoće da spasu svet, ali niko neće da pomogne mami da se operu sudovi. Znači, svi mi zamišljamo tu neku situaciju gde mi ulećemo u zgradu i spašavamo dete iz zgrade koje gori i svi nas slikaju i aplaudiraju nam, a niko neće neke najosnovnije načine, minimuma ljudske pristojnosti da pokaže prema ljudima sa kojima ima svakodnevnu interakciju. I mi moramo jednostavno da naučimo kao društvo kako stvari koje mi propovedamo na internetu, u školi, u medijima, utiču na to kako će da se ponašaju ljudi u budućnosti. Borise, pratili ste na TikToku, to ste mi juče dok smo razgovarali, rekli, pardon, naslov, sa naslovne strane večernjih novosti je vređali su je svi, a sada je svi vole. Ovo jeste u kontekstu možda ovoga što je i Sonja rekla. Ako ste je pratili na TikToku, videli ste zapravo koje su to reči, koja je to mržnja. Dobro, znate kako, nemam vremena baš ne da mislim detaljno, aktivno, ali i ona je meni su društvene mreže da kažem oglasna tabla. Da, ali tako, vaša ali, oglasna da, tabla, ali i ona se obraćala javnosti i obraćala se i na svojim internet zlostavljačima, jer je ona samu sebe nazivala spodobo, ali je govorila da je ona prelepa spodoba i da joj te reči mržnje, odnosno sve to ružno što je trpela, da je ne potresa na neki način. Koliko je moguće sankcionisati takve stvari,
Ako i njena majka... Na internetu, na društvenim mrežama. Ako i njena majka sada naravno u bolu apeluje ugasite TikTok, to je najveće zlo. Pa prvo ja ne bih gasio društvene mreže kao takve. To je ipak neki kanal komunikacije, kao što su se pojavili telefoni ili ne znam, pre toga pismo ili glinene pločice pre 5.000, 10.000 godina. Tako da komunikacija je za ljude vrlo bitna. Ono što može da se radi, to su, kako kažem, ako već koristimo ta informatička sredstva, alate za komunikaciju, onda možemo koristiti i informatička sredstva, alate za, da kažem, jednu vrstu uređivanja komunikacije. Ja sam siguran da taj deo može i kad su u pitanju komentari na portalima, ja na vašem portalu vrlo često naletim na komentar koji je pun mržnje prema nekome. Ja sam bio predsjednik Gay Straight Alliance pre nekih 15 godina, kad smo mi protiv presa u vlasništvu Đilasa i ko beše drugi, bio Homen, ne sećam se, dnevnih novina, kad smo mi taj pres tužili, baš zbog komentara na članak jedan njihov. Ali sada je sve mnogo brže. Pa jeste, i kompjuteri su brže i tako dalje. Jeste vi čuli za chat GPT? Da. Jel znate da chat GPT prepoznaje kontekst teksta, na primjer? Znači, vi možete neki chat GPT robot da pustite da proveri, na primjer, razne te neke komentare i tako dalje, da prepozna kontekst i onda da taj komentar date nekom, ajde, uredniku, da ipak postoji neki čovjek koji već to kontroliše i da on taj komentar, na primjer, izbriše. Ali to medijima ne pada na pamet. A znate zašto ne pada na pamet? Zato što uvek i zašto mi ne sankcionišemo zločin iz mržnje kao, da kažem, društvo i kao svet, kao civilizacija i zločin iz mržnje i govor mržnje. Zato što uvek su nam potrebne te, da kažem, budale, korisne, takozvane korisne budale koje generalno društvu nanose zlo, ali su korisne za napadanje nekog protivnika ili neke društvene grupe i tako dalje. Da li ovdje govorimo o ponašanju na internetu, pre svega onih koji šire i koji propagiraju govor mržnje? Vi ste zbog specifičnosti ovog slučaja tražit ćete da se zna, učestvuje, da proces bude transparentan i da neki način, hoću reći, ne dozvolite da ukoliko je nekažnjivo, ukoliko nisu kažnjeni oni koji su doveli do ovoga, makar bude kažnjen onaj koji je noj ovo uradio. Meni se čini da je ova cela atmosfera. Mi smo prošle godine imali 94 slučajeva incidenta protivpravnih postupanja motivisanih homofobijom i transfobijom. Ove godine smo imali pokušaj ubistva u Manježu, sad imamo ovo. 22 femicida, imali smo Rivnikar, imali smo Mladenovac. A onda sa druge strane, evo juče se desilo šta se desilo, poslanica Dveri koja je profesorka na Ekonomskom fakultetu u Nišu, možete pogledati kakve tweetove piše, znači kakve tweetove lajkuje i retweetuje, dakle, upravo na ovu temu, potpuno neempatično. Mislim, ja ne znam, mislim, meni je to daista, čak ne ni za policiju, možda koliko za psihijatriju, kada neko nema toliko empatije. Mi smo posle Rivnikara i Mladenovca imali šefa posebnog tužilaštva za visokotehnološki kriminal koji je rekao da će biti nulte tolerancije. Svako ko je iz naše zajednice učestvovao u toj debati na internetu je verovatno poželao bar 10 puta da obriše sve svoje naloge, jer ta količina dehumanizacije nekoga samo zato što je trans žena, da vi nekoga nakon što je umro raspravljate da li je to muškarac ili žena, kako se zove. Dakle, mislim, naravno, to se počinje od novinara, ali kasnije to su uvek jedne iste figure koje su, dakle, odavno trebale da snose nekakve pravne posljedice, kao što je, ne znam, doktorka Jovana Stojković, dakle, Ana Dragović i tako dalje, ti poslanici Dveri koji su nama zaista napravili pak od života, već godinu dana ga prave, ali niko ne uzima da to reši. Dakle, nije samo pitanje ovo LGBT zajednice, ovo je pitanje i žena i drugih manjina. Dakle, mi živimo u jednom paklu gde tih nekih par opskurnih desničara koji zaista ne znam šta drugo rade u životu, nas kontinuirano maltretiraju i to onda imamo eskalira kroz, kao što je 34 slučajeva. Da li taj pakao može biti još veći nakon ubistva Noje Milivojeva? Pa meni se čini da može. Mislim, videli smo, dakle, ako mi imamo 18-godišnjake, 19-godišnjake, ne znam koliko onaj dečko ima godina sa snimka, koji dođe i poruši cveće i sveće koje su posljednice nekoga koji je ubijen
I onda imamo da, desetinu ljudi, uključujući i poslanicu, dakle tu Tamaru Kerković iz Dveri, koja to lajkuje objašnjenja zašto je to radio, on naziva bolešću, pa nas iz Dveri savjetuju da se otcepimo od trans zajednice, onako vrlo dobronamerno na dan kad je pronađeno njeno telo. Čemu mi možemo dalje da pričamo? Ja bih tu dodao, što se tiče ovo je stvarno najmorbidniji moment u celom ovom slučaju. Mi kada odajemo počast mrtvima, mi to ne radimo zbog mrtvih. To ne može preminulima ništa da pomogne. Mi to radimo kao civilizacija, kao životinska vrsta, znači kao ljudi, mi to radimo zbog sebe. Da bi sebi olakšali to što se... Ali šaljemo snažnu ali, poruku. Kako kažem, tu vrstu, naravno da šaljemo snažnu poruku. Ali suštinski to ljudi kao civilizacija rade 10.000 godina već od kad, da kažem, postoji i vera u bogove ili boginje, od kad postoji duhovni život čoveka, mi to radimo. A kakve to veze ima sa nekim ko dođe i to poruši? Ima vrlo jasno. Taj mladić i uopšte ti ljudi koji to rade, oni rade nešto što je anticivilizacijski. Oni rade nešto čime pokazuju da su izgubili bilo kakav kontakt sa čovečnošću u sebi. Ali to ne znači za nasilje koje trans osobe trpe. Jer me razumete, to u kontekstu filozofije jeste značajno. Dobro. Da vi pravite civilizacijski gest, a oni prave anticivilizacijski tako gest. Kako će to pomoći ovom slučaju i kako će to pomoći ja sam siguran, na pomoći ulicama na taj način, bilo kog grada u Srbiji. Pomoći će na taj način što sam siguran da svako ko ima iole ljudskosti u sebi da će prepoznati taj čin kao neljudski, kao anticivilizacijski. Ali vidite po komentarima na društvenim mrežama da nije tako. To je jedna manjina koja, kako kažem, ja sam prošle godine, na primjer, tokom pripreme Euro Pride, ja sam prijavio ovome VTK, prijavio sam desetak ljudi zbog pretnji, uvreda, gde prete da će da napadnu na moj život, što bi tako, da će da me ubiju, da će šta sve ne, pa se ništa nije desilo, razumite. Znači, to radi jedna grupa, mala grupa ljudi, od kojih su mnogi organizovani, a oni koji nisu organizovani to rade zato što vide da ovi nisu sankcionisani i to može, jednom vrlo ozbiljnom, efikasnom aktivnošću da se značajno smanji. Ne može na internetu, zato što ima previše korisnika interneta, da se tako eufemistično izrazim. Ne možete tako masovnu pojavu da potpuno iskorenite, ali ja sam siguran da to jednom efikasnom akcijom može značajno da se smanji. Pa vreme je da počne ta akcija. Vreme, hvala vam, bori se puno. I evo, Sonja, slažem kratko pitanje samo za kraj za vas. Kako trans zajednica trenutno razmišlja, koji su to savjeti kada razgovarate među sobom, kako ovaj period preživeti i kako sprečiti sebe da dođe do novog oblika nasilja? Jedna stvar koju sam ja naučila za 15 godina aktivizma je da nama budućnost ne garantuje neophodno progres. Mi ne znamo da li će budućnost biti dobra, loša, bolja, gora. I to je stvar koja je najiscrpnija u vezi aktivizma. Što ti moraš da guraš dalje i da se boriš protiv nasilja i da se boriš protiv mržnje i da ti niko ne garantuje apsolutno ništa i da ne znaš da li ćeš za to dobiti bilo kakvu nagradu, nagradu pod znacima navoda, pristojan život koji drugi ljudi imaju jer ih ne targetiraju zbog seksualne orijentacije, rodnog identiteta, boje kože, šta god. Mi, koliko god ti komentari, koliko god njih bilo, koliko god tog nasilja se dešavalo, ja se ne bih složila sa Borisom da je to manjina, jer ja prva trpim nasilje ceo život, pišu mi svaki dan deca koja trpe nasilje ceo život, okružena sam trans ljudima koji trpe nasilje ceo život, na ulici, na poslu, školi, porodici. Na nama je da jednostavno guramo napred dokle imamo snage, da se trudimo da razgovaramo sa svojom decom. Ne može se zabraniti TikTok. Isto tako je moja majka meni zabranila kad sam bila u srednjoj školi Facebook,
jer je tad Facebook bio kao sad Twitter nešto nepoznato. Mislim, to je normalno da se ljudi plaše nepoznatih stvari i inovacija, kao što je bio Facebook, pa onda par godina kasnije to bio Instagram, pa je to bio Twitter, pa je to sad TikTok. Mi moramo da naučimo sa svojom decom da razgovaramo kako da te društvene mreže koriste, kako da komuniciraju na njima, jer to što je meni moja majka zabranila Facebook nije uticalo na to da ja odem u neki lokalni kafić i napravim tamo na kompjuteru Facebook account. Mi moramo da razgovaramo sa svojom decom kako da te društvene mreže koriste, kako da komuniciraju jedni sa drugima. Jer ovo, mi stalno slušamo, vraćamo se na te porodične vrednosti i ne znam, religiju, hrišćanstvo, a kao prva stvar koja piše u Bibliji je ne ubij. I mislim da je to nešto što toliko nije nimalo apstraktno. Samo razgovarajte sa svojom decom, objasnite im da ne treba da prosto dižu ruku na drugu osobu. Jer naše društvo je zasnovano na tome da mi polažemo prosto osjećaj vlasništva na tuđa tela, na tuđe živote i zato vršimo nasilje. Jer bismo mi da neko živi onako kako smo mi da on živi. Prosto da radimo na tome, da razgovaramo sa svojom decom, sa svojim učenicima, sa svojim kolegama, sa svojom porodicom, pa čak i na nama kao trans osobama da edukujemo svoje starije, svoje roditelje, svoje rođake, da razumeju da smo i mi ljudi i da je prvo i osnovno pravilo ljudskosti poštovati druge ljude i empatisati se sa bolom koji osjećaju. Hvala Sonja puno. Za početak vratit ću se na početak ovog razgovora. Operite sudove svojoj majci. Bila je ovo naša tema jutra. Moji gosti su bili Boris Milićević, Aleksandar Savić i Sonja Sajzor.